Svake godine 60.000 ljudi pokušava da se popenje na Kilimandžaro. Od tih 60.000 samo 8.000 uspe. I između tih 8.000 su moje prijateljice, razmažene gospođe iz severnog predgrađa Kopenhagena. Ne bi to bilo ništa tako neobično, koliko da one nisu baš tako jako mlade i imale su ogroman publicitet ovde u Danskoj jer su to uradile. Gledajte nas u nedelju ekskluzivno Mira Denja Polak.